ima problem. To ti je onaj problem što ima mensu. Isticanje. Da si ti ti, da si ti neko. Ne to van svaki pameti, ko će te ti... Kompleksi, čoveče Boži. Ti istekne ove budale, te istekne, ma daj mi te koga planiti. Ne znam kako su ljudi na opuste u životu, punem ti se, evo sad kako koji dan prolazi sam sve, kad izuzmem ovo svoje što, je, što me čeka, pa me čeka, to nema šta tu, nego glavom za sve i znam kako ne počne lijepovi kurac za bilo šta što se ovde dešava ovih zadnjih dana. To ne može izgleda. To izgleda ne može. Kaže, što si zadnjih 12 dana tamo? Sve kaže, šta ti odjakle odjednom zadnjih 12 dana? Pa tebi veća muka ne treba od njega. Ne. Razumeš, sad neko, vidi, sad neko i da kaže, kaje se, da li je razbog, sve ga niko neće reći. Ne. Sve će tomu ne odgovaram. Sve će sve kažu, peraš. Čim je on provalio kao? Ma nekako mene to ne interesuje, ja pričam onako kako se ja osjećam. Ma znam da bi ti kažu. Uf, zabole mene, šta će ovdje da kažu i šta će napolju da kažu pored svih priča koje su rekli za mene. Sad će biti problem što je neko rekao pere se, zabole me dupe, baš. Ne, nego ti kažem, ne treba ti, ja mislim ono već o mukavne, tih budalaština. Pa svaku priču mi je on nametno. I za košulje mi je on, ja njemu rekla, za košulje. Da. On usto za stolom rekao. Ja rekla za majice, on usto rekao za stolom. Razumiješ, sve. Ako sam mu prebacila nešto vezano za karaoke, on usto rekao za stolom. Znaš, i posle se mi dođe pitanje kao, ti da ja ne gledaš. Tvoj dečko usto da kaže da ti gledaš i vidiš košulju koju on nosi. Ali ono što je Dejan rekao, logično da ću vidjeti, razumiješ, nisam slijepa. Normalno, nego, vidi, a ja njemu kažem. Neko hoće jednu stranu da optuži, ne može, jer Filip car ne da, to pričam ti ja. Znaš, da sad kažu Dejanu, gledaš, zato što ovo, on gledaš, zato što on, evo i dobro, ja gledam. On otkud ona zna koja košulja. A to sve on tako izlaprda. Logično je, jebo te vidim, nisam čorava, ne samo za njega, vidim za svakog. Ne gledam u pod, ne nosim mamove. Svaki pamet je priča o gledanju ovde. Glupost. Šta da, kako da ne gledam, mislim, ne razumem. Kako da ne vidiš, prođe neko pored tebe, razumeš? Od pritom, sad nas ima 25, oro koliko već, nemam pojma. Kako da ne vidiš jedno od 25 ljudi? Napravit će on sranje, večeras uvećeš. Pa pusti ga gleda. Pa pusti ga. Da vidimo šta je. Neću se miješati, ne pada mi napomit. Nemoj da šljiskaš, molim te, da piješ. Da piješ. No, no.